Kajrović, Iset Kajrović. Menja Misketa, spomenu ja to. Miske, okej. Apsolvirao je Miske, 76. već za BiH i daje mesto nadolazećoj Zvezdi, nadolazećoj Zmaju. Iset Kajrović, rođen u Brugu, u Švajcarskoj. Grasshopper Zürich, najveći švajcarski klub, nije to Basel, poštovni gledalci, nemojte gledati zadnje godine. Višća, završio je Pape s izmenama. Jedno je napravio Kozak, bit će ovde dobre nadoknade. Bosanci, pa da li je moguće? Da li je moguće? Otvorilo se! Otvorilo se! Izete! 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 Klanjam ti se, Izete! 2:1! Izet Kajrović! Pa rekoh ja! Dobrodošao u pravu raju! 2:1! U pravu raju dobrodošao Bosansku! Joj bombe! Šta je ba ovo bilo? Koji je ovo projektil?